Ovu pesmu je naravno maestralno otpevao Nikola Pejaković Kolja. Bilo bi zaista glupo da se poredim sa njim i sa celom tom ekipom iz filma Rata uživo, ali eto, igramo se malo, nije važno, ja ću pokušati da interpretiram, to jest da odsviram isečak iz te pesmice, pa sad, kako bude, neka bude. Pozdrav svima.